I pozdrav svima, Petar Games ovdje ili Games Petar i danas igramo Minecraft. Da, nastavljamo onaj naš svet Petar Games. Znači, bit će super, krećemo. Ko seljaka i uše. I da, mi nastavljamo da smo prošli put stali. Samo da kažem, ja sam pravio klip, ali nešto mi se sad duga priča, nešto se zezulo. I sad neće kao da mi nije telo nešto, ne znam, ne mogu sada da vam objašnjam. Ja sam samo dovršio ove kućice i ništa naročito. Ja sam vam se opravdao, da ne kažete posle, Petar našao tamo nešto, on nije nama rekao. Da, pa naravno da nisam vam rekao, telo sam, ali... A ovaj creeper što mi je tu puku u neku skorašnjoj epizodi, ništa. Evo, krećemo sad da se stacioniram u neku kuću. Koju ću? Da vidim koja je lepša, ova ili ova? Ova onako ima i baštu i nije nešto visoka, ali je mala. A ova? Bilo bi između ove dve. Ona ima baštu, ali je veća, znači ovu ću. Ništa. Ja ću nađe metal i napravit ću metalna vrata koja se otvaraju samo sa dugmetom da mi ne bi ulazili ovi seljaci. Sad ćemo se probudimo. Kako si spavao, Petre, lepo? Šta si sanjao? Ništa. Ono, kako? Znači, fora. Kao, kako ti je bilo u školi, znaš? Dobro, jesi sve znao? Jesam, što pitalo nije. Ja ne shvatam baš što sam to teo da kažem, ali dobro. Sve mi jedu, idem malo da nacepamo drva. Znači, nek seljaci budu tu u mojoj kući za početak, a poslije ću da ih izbacim. Neće oni moći da uđu meni u kuću, pa nije po... Ja neću, te kuće su po meni, po mojom mišljenju, onako lepe i to. Tako da ja ću ovo selo samo malo da ogradim. A u ostalom ja sam i ovdje napravio kuće, tako da ne bi trebao više kuća praviti. U ostalom nije samo ja da ću sad tu kuće napravim i boli mu, ne. Ja ću da pravim i da gradim i bit će super. I eto sada da nacepamo ova drva. Sad ćemo mi to da uradimo. Da, i u zemlju da idemo ispod zemlje. I evo sad ću. Ne znam, recite mi da li vam je ovo zanimljivo. Ili da počne neki novi gameplay ili nešto tako, ali... Ja ću vas naravno poslušati ukoliko je vaš savjet na mestu. A možda ću neke kući da povežem, ne znam, svašta ću ovdje da radim. Ali za početak... Ću napraviti da potisnem ploče. Da se ne mučim kad budem išao. Tako. Znači stavimo ovo. Mi sad ovako. Kako se pravi, samo da im da snim. Znači, kako se pravi štap za pecanje. Štap za pecanje se pravi ovako. I ovako. To je štap za pecanje. Luk i strele se prave ovako. Pogrešao sam. Ovako. Luk znači. Za strelu mi treba pero, ali ja ću sad, nekako mi je bitnije da napravim ovaj štap. Ništa, sad ćemo stavimo mak, sad paukovo oko. Stav bundevu, znate onaj Netherman? On
On kada se stavi bundeva na glavu, na primjer ovako, on vas ne napada. Zbog toga uvek nosite to jedno sa vama, on je baš onako jak. Da stavimo sve to tu. Tako. Da, i da napravimo te peći. Znači peći ćemo morati, peć se prave ovako. Znači evo ovako. I znači stavimo ovo, na primjer stavit ćemo, pošto nemamo ugalj, pravi se ovako, a u donju peć ću da uzmem malo ovoga, pa ću da stavim ovo i stavit ću, da bi napravili baklje, trebaju mi baklje, onda ću da napravim, šta bi mogli još, ajde da pečemo testo, ne može naravno, ali krompir, evo ovako. Još ništa nismo radili, a već snimamo 6 minuta i nešto, znači evo. Znači ništa nismo ne uradili, a već 6 minuta, kako brzo vreme ide. Leti, znači leti, kad kažem leti. Evo Google, to. To mi je trebalo. Znači ja nemam kod sebe, nemam kramp, imam, dobro. I evo. Recite mi u komentarima da li mi cvrči ovaj mikro onako. Da li mi cvrči u pozadini jer ja ne znam i ako znate recite mi kako tu da namjestim da mi ne cvrči. I naravno ako neko od vas gleda ovo, lajkujem i subscribe-ujem i ja ću da, iako snima epizode ko ja, iako je naravno početnik, i ako mu svaki like znači, ja ću naravno da mu lajkujem, ali ne znam šta da uradim, ništa, evo, sad ću hleb mi treba jer mi treba hrana. Evo, imamo ovo za jedenje. Idemo da zasadimo drvo. Evo, ovo je naša nova kuća. Samo malo da je osvetlim. Znači, seljaci meni čine, ja njima činim, pošto ih ja branim. Evo, na primjer, oni traže 17 siropila iz ovog. Pa ne pada mi na kuću. I evo. Sad kad bi ovo tražio... Hajde kako je ovo nerealno. Ovaj traži ovo za 4, a ja kad bi taj šljunak, tih 10 blokova šljunka, ja bi, ja mislim, dobio najmanje jedno 5 ovih kremena. Razumijem kad tako traži nešto nerealno. Znači nerealno. I evo. Već imamo 9 minuta. To je dobro, zato što, evo, pravimo, naravno to ne možemo, to samo onako smo uzeti. Evo, znači, evo, vraćamo se dole. Idemo sad malo na pecanje. Ja mislim da će to bude i posljednje što ćemo za ovu epizodu raditi. Da nađemo tu vodu. Evo. Nije nam trebalo dugo. Voda je. Baš mi je lijepo mjesto. Tamo mi da idemo. Wow! Pa lepo.
lepo. Tome sam se nadao. To mi bre treba. Napravimo kofu, napravimo makaze. Da napravimo i... Da krenemo. Idemo gore. Aha, i dole im. Ajmo. Čujete isto što je ja, lavu onako. Ili sam ja samo umislio. Ne, nisam umislio, lava je, ali baš mi briga. Sad da mi je lepo gledati. Evo, sada krećemo. Da pecamo. Šalim se. Idemo ovako da pecamo. Ja mislim nećemo da se vratimo u selo. Ja ću se vratiti kad prestanem da snimam. Ali evo. I vrata su se zatvorila u šali. Tatu sobu, tako da. Čekamo. Ajde, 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 ajde. Ajde. Nesrećna pec. I šta? Idemo tamo. Nije, moramo da idemo na okeanu, to me jako nervira. Ču, kako se brzo ovaj trašta. Ništa, nisam od te pecaroške sreće. Zbog toga se vraćamo, sad sam htio da vam pokažem, jer znate kako, ovako plovak stoji i onda kad potone, vi samo brzo povučite na desni klik i na desni klik i bacate. A nakon 30 sekundi samo će to da se vrati. I svaki put kad zamanete, ovo se malo skine, ko kramp ili bilo šta drugo. A naravno mogu da vam pokažem i kako se pravi prozor i samo se ispeče. Kako se pravi staklo, samo se ispeče ovo. Ajde, popri se, vrate. Si dobro, alo? Spasit ću te, čekaj, čekaj. Si dobro, brate, dođi, alo. Si dobro? Si živ? Dobro. Istrošio sam, ali šta, bitniji mi pas nego... Ajde, brate, dođi vamo. Ništa, on će sada se teleportuje do mene. Evo, što sam rekao, teleportovao sam. Ništa, vidio sam dole ugalj, ali mi ćemo sad da se vratimo. Eno, selo. Jurina spava u koseću. Evo ga. Spasite me, drugovi. Ništa mi sad... Ne! Nemoj mi reći. Čuj, nema ni... Dođi. Kučer, si dobro? Juj, odvali mi pola kuće, juj. Pola kuće mi odvali zombi. Ništa ljudi, ako nas prekine, ovo ne ljutite se. Jo, pola kuće. Nemoj mi reći da je pola kuće meni odvalio. Jo, ništa ljudi, ja ću sad da prekinem video. Znači sad ću ja malo to da poradim ili u sljedećem videu ćemo ovo da napravimo. Lajkujte, subscribeujte ako vam se svidjelo i naravno, pa doviđenja. Znači evo, doviđenja.